Za početak, reći ću vam šta me je u ovoj anketi najviše iznenadilo. Na pitanje da li smatraš da nikada ne bi trebalo udariti dete, čak 32% ispitanika nije reklo da, nikada ne bi trebalo udariti dete. I na pitanje da li se slažeš da ako je dete dovoljno zrelo da se protivi roditelju, onda je dovoljno zrelo i da dobije batine. I verovali ili ne, 41% mladih je reklo nisam siguran, uglavnom se slažem ili potpuno se slažem. Što znači da ako ja kažem svom ocu neću da upišem medicinu, nego hoću da upišem geografiju, to znači da on mene sme da udari. 41% mladih. I da li smo za to krivi mi mladi? Pa ja mislim da ne, mislim da je za to kriva sredina koja kaže da je sve to normalno. I ja smatram da je već trebalo da ovaj problem možda i ne postoji i mislim da je trebalo da ste ga vi stari davno već rešili. Ali zato mi mladi smo dali svoje preporuke. Omladinski odbor UNICEF-a kaže da deca i adolescenti moraju da odrastaju u nenasilnoj porodičnoj atmosferi, ali kako da to postignemo? Uz viziju nulte tolerancije na nasilje. A šta to znači? To znači da treba da informišemo ljude o posledicama takvog nasilja. Ne nasilje treba da bude norma u stavovima trenera, roditelja, nastavnika, youtubera, voditelja. Svih onih čija mišljenja mi slušamo svakog dana. Oni koji su na udaru svakog dana. I sledeća je edukacija roditelja. Vraćam se na anketu, ovog puta 83% istih onih mladih kaže da roditelji, odnosno staratelji, treba da uče o vaspitanju dece. Što znači da se svi mi slažemo da svi treba da napredujemo na ovom polju.